Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo nastaviti da pričamo o sve češćim, ali i žešćim napadima opozicije na predstavnike vlasti. Moja gošća je i sama bila meta napada, gospođa Dubravka Filipovski, narodna poslanica. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Evo, ja bih voljela da mi pre nego što krenemo da pričamo o tome kako ste vi takođe bili žrtva napada opozicije, da kažemo nešto na temu vašeg autorskog teksta u dnevnom listu Politika, koji je ovako izazvao dosta pažnje, a zove se Kako sprečiti negativni uticaj društvenih mreža. Povod za ovaj vaš tekst je bilo stradanje mladića od 24 godine, da, prošle nedelje, Miloša Mileusnića. Iz Čačka, da. Da, iz Čačka. I... da, prosto sam bila kao i svaki građanin Srbije zgranuta da je Nedeljko Mladić, koji je samo 4 godine stariji, izjavio da je morao nekog da ubije jer je celu noć bio na društvenim mrežama i da je u stvari bio shvatio koliko je njegov život besciljan. I to me je navelo na taj tekst, pošto sam i diplomirani pedagog po zanimanju, članica Odbora za prava deteta, da napišem, prosto su društvene mreže neminovnost. Mi to ne možemo da izbegnemo i ne treba se ni truditi, ali treba smanjiti taj negativan uticaj društvenih mreža i kod dece je tu negde lakše, jer ako se roditelji bave decom, može da se napravi neki balans. Međutim, problem je kod ovih promašenih života mladića. I škole, upravo tako. Nedeljko je završio FPN sa desetkom. Šta se to desilo u njegovom životu? Posle, to je ključno pitanje, ne samo za mene, nego i za moje kolege, psihologe, pedagoge, psihijatre. Očigledno je da je to tema kojom se mi moramo više baviti, da nastrada mladić koji je ugledan, koji je absolvent pred završetkom pravnog fakulteta, sticajem okolnosti mladić, dete uglednih doktora iz Čačka, je zaista frapantno i mislim da je to pitanje koje moramo više posvetiti pažnju i njime se baviti. Znači, društvene mreže su deo nas, ali kako sve to kontrolisati, kako sprečiti taj negativan uticaj, teško je naći odgovor na to pitanje, ali očigledno se mi ne bavimo to dovoljno sobom, da se ne bavimo svojim osjećanjima. Negde te društvene mreže nam dođu kao neka relaksacija kada dođemo svi sa svog posla. Međutim, ne, naprotiv, oni nisu relaksacija. Relaksacija je razgovor, relaksacija je šetnja, relaksacija je druženje sa prijateljima, posvećenost porodici. Da li zbog nerešenih problema sa kojima se suočavamo uopšte u životu i stresa kojim smo izloženi, taj beg u društvene mreže dođe kao neka vrsta ventila, ali očigledno se to sve vraća kao bumerang i, kažem, struka, veoma je važno da struka se bavi time ozbiljnije i da neke parametre u narednom periodu prosto donesemo, da se usaglasimo oko njih i da to bude neki orijentir za decu, mlade ljude i sve nas koji smo na društvenim mrežama. Vi čak i postavljate pitanje u tekstu gde se to izgubio smisao kod mladih. Da. Sad, ne znam, upravo neki tako će reći, ne znam, vreme u kome živimo. Pa, vreme je negde uvek isto i uvek postoji problemi i ne možete vi prosto ni kao vlast rešiti sve probleme na ovom svetu. Ali ne dosta možemo, je u porodici, dosta je u školi, rekla bih. I šta bi tu zapravo, da zaključimo tu priču, i bio neki odgovor na to pitanje, pa, gde smo se to izgubili? Ključni je problem kako mladi sede u kafićima i ne razgovaraju, nego su u stvari svi na društvenim mrežama. Zašto je upravo tako? Zašto će neki mladić konkretno, znači, reagovati na neku lepu devojku na društvenim mrežama, a u svom komšiluku je neće ni primetiti kada prođu? Ja nemam odgovor na to pitanje, zato sam ta pitanja i postavila. To je jedan lažni zapravo svet koji... Pa to je virtualni svet koji je deo nas, koji mi prosto ne možemo da izbegnemo, ali je suština kako da ga kontrolišemo, kako mi da upravljamo njime, a ne on nama, i kako da se sve to promeni. Ljudi su prosto sami, osjećaju se usamljeno. Misle da je dovoljno što su na poslu i na društvenim mrežama i posle da spavaju, ali očigledno to nije dovoljno za jedan normalan život koji treba svi mi da vodimo. I po meni se i upravo tu vidi nemoć porodice, koja
prva na sebi oseti problem koji je tišti, prosto bilo koji problem, da li je ekonomski, da li je neka vrsta psihološkog nedostatka novca, bilo kog, to se odmah oseti u porodici. Ako roditelji, ako cela porodica nestanu iza tog problema i ne suoče se sa njim, odmah se kreće u njenu razgradnju i na kraju sam i to pitanje postavila upravo apelujući na moje kolege da je naš cilj i kao stručnjaka, ali i kao vladajuće koalicije da vodimo računa o porodici, da ona ne krene u sunovrat. I kao da taj događaj nije bio dovoljan, opozicija u Srbiji, predstavnici zapravo opozicionih stranaka, Saveza za Srbiju i ostalih, ako sam dobro rekla, ne mogu ni da više zapamtim koliko ih ima, pozivaju sve češće na nasilje i to je nešto što je stvarno postoje šokantno u poslednje vreme. Evo, imali smo i ta vešala, ova poslednji protest i vešala na terazijama. Ne, događaj smenjuje događaj za događajem. Prosto vi ne možete sve to ni da ispratite i ne možete prosto da objasnite sebi ili da se načutite kako je moguće da imamo toliko agresije, toliko verbalnog i fizičkog nasilja koje je prvo bilo usmereno od strane ovih predstavnika opozicije prema ženama. Neverovatan je taj sled nasilja žena koje su javne ličnosti koje su ga doživele, od vaših koleginica novinarki Pinka, pa zatim pre toga članice Republičke izborne komisije, pa se onda krenulo sa Majom Gojković, znači direktno u parlamentu. Znači svi narodni poslanici i poslanice su videli da se tada nešto događa, jer je celo obezbeđenje potrčalo prema njenom kabinetu kada je Boško Obradović pokušao da uđe. Niko od nas, osim obezbeđenja i članova kabineta, nije video šta se događalo, ali je predsjednica parlamenta morala posle, što je to bilo nezamislivo u tom trenutku da se to desilo, da pokaže tu modricu. I ona je to uradila u plenumu neposredno pošto se sve to desilo. I to nije kraj. Videli smo u Lučanima koliko je Boško Obradović verbalno napao državnu sekretarku Dijanu Hrkalović. Zašto je bilo čudno da državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova bude u jednoj policijskoj upravi na dan izbora ili ona je verovatno i sada ili ovih dana tamo u nekoj redovnoj kontroli. Zašto je to čudno? Znači, prosto smatram da je to normalno. Ali u situaciji smo da opozicija zbog svoje nemoći, zbog svojih nemanja zahteva, znači političkih zahteva, prosto ispoljava tu nemoć i tu vrstu agresije prema svemu onome što predstavlja vladajuću, prema svima onima koji predstavljaju vladajuću koaliciju, i to je jedan ozbiljan društveni problem sa kojim se mi suočavamo. Da, mi nismo čuli nikakav program koji oni nude da ima nekog smisla. Ne, mi nismo čuli nikakav problem. To je opozicija koja se krije iza građana koji su nezadovoljni i koji smatraju da treba sve ovo što radimo da radimo brže i bolje, i uvek će biti nezadovoljnih i mogu da kažem da su ti zahtevi opravdane, ali kriti se iza glumaca, iza građana koji su nezadovoljni, pri tome tražiti od predsjednika Srbije Vučića da se on samo povuče bez izbora, mislim, je prosto nelegitimno, prosto politički je neobjašnjivo. I to je jedan apsurd u kojem se mi nalazimo. Od 2008. do 2012. godine ja i moji kolegi smo bili takođe opozicija. I mi smo tadašnjoj vlasti organizovali proteste. Ali prvi protest koji smo organizovali već početkom 2009. godine u Kruševcu, imali smo političke zahteve. Na čelu tih protesta su bili lideri naši tadašnji. I to je bilo tako. To je po meni jedna vrsta izražavanja nezadovoljstva. Znači, a ovo sada je prosto neobjašnjivo. Imate glumca Nikola Koju koji kaže, a ne, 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 oni kao predstavnici opozicije ne mogu da budu u prvim redovima, oni moraju da budu pozadi jedno vreme, nevidljivi da bi se rehabilitovali. Mislim, da li shvatate, da li građani shvataju težinu tih reči i šta to uopšte znači? Pa to jednostavno, prosto je to neobjašnjivo, to nema nikakvog smisla. Zašto da se rehabilitujete? Konkretno je mislio na Đilasa, koji je zaradio 500 miliona evra.
Mnogi me pitaju, pa dobro, zašto ne uhapse Dragana Đilasa ako je toliki novac zaradio? Očigledno je to toliko majstorski i dobro radio da prosto se vidi da su njegove firme uvećavale dobit, ali da nema opipljivih dokaza u ovom trenutku na osnovu kojih bi on i njegov i njemu slični dokazali kako su dok su bili ministar, dok je bio ministar i gradonačelnik, pa i Vuk Jeremić, pa mislim, znate, ovo vrlo je sumnjivo sve ovo što je pronađeno, što je dobio tih njegovih saradnika, ali on je imao velike i političke greške dok je bio ministar inostranih poslova, znači tužba naša pred Međunarodnim sudom. I on je silni novac koji je poslat, koji je država poslala dok je bio u Njujorku. To su odgovori koje građani očekuju. I ja, kao i većina građana, očekujem novi zakon o poreklu imovine. Ministarka Kuburović ga je najavila za proleće u parlamentu. Predsednik Vučić je rekao da će konačno taj zakon uvesti red u politički život. Znate kako, nije lako doneti upravo tako, slažem se sa tom konstatacijom, nešto je to predsednik Vučić rekao, nego što je to prosto tako. Dugo se radi na ovom zakonu, radna grupa dugo radi na zakonu o poreklu imovine. Nije lako doneti dobar zakon koji će da bude primenjiv u praksi i koji će da da odgovore koje građani očekuju. I konačno se znači radna njemu privodi kraju i ja verujem da ako ovako nismo mogli da, znači, dođemo do nekog epiloga, da ćemo preko tog zakona doći kod svih političara, kogod bio, da li su vladajući ili opozicije, ili, znači, uopšte nije bitno. Ja se sećam konferencije za novinare 22. septembra 2009. godine, kada sam sa timom stručnjaka u Novoj Srbiji uradili smo sve podatke o Đilasu. Držali smo konferenciju za novinare koju niko nije preneo. Građani znaju da političke stranke od sredstava koje dobijaju iz budžeta plaćaju, znači, agencijama i plaćaju novinarima i udruženjima da ih prate. Znači, svi su oni bili na toj konferenciji. Takav muk u svom političkom životu, karijeri nisam doživela. To je ipak bila 2009. godine. Već tada se videlo. Svi podaci su zvanični iz APR-a, ali ako govorimo o medijskom mraku, evo, dovoljna je samo ta informacija. Ima nas koji smo to osetili, koji smo živi svedoci kako je sve to bilo. Ja sam među njima i pratila sam vaše konferencije. I vi ste, upravo tako. Mi smo jedni od retkih koji su prenosili ono što ste vi govorili. Eto, sećate se te konferencije, ali dobro, u redu, ali glavne televizije sa nacionalnom frekvencijom to nisu prenosili. Nisu bile to, da. Vi ste dugo u političkom životu Srbije, zato hoću da vas pitam, pamtite li nekada se opozicija ovako ponašala u Srbiji? Ne pamtim. Ne pamtim, zaista. Znači, iako su ovi ljudi koji su i sada, koji plediraju da se ponovo vrate u politički život Srbije, oni su dugo u političkom životu. Nisu se ovako ponašali, mada moram reći da od 2008. do 2012. godine nije bilo lako nama kao opoziciji. To je bio jedan linč, teror, također, znači jedan medijski mrak. Sećate se da novinari nisu mogli da idu na njihove konferencije koji im nisu podobni, nisu njih. Znači, bilo je tu svega, ali nisu bile ovoliko društvene mreže. One nisu bile, praktično postojale su, ali nisu bile na ovom nivou. I svako može sada da napiše šta hoće i da ne snosi posljedice. I da ne odgovara. Da ne snosi posljedice. A pritom pričaju o nekakvim cenzurama, medijskom mraku, ne znam. Upravo tako. Kako kada možete apsolutno sve da pročitate. Evo, dovoljno su ova vešala. Ova vešala su za mene prvo toliko strašna što ih je uopšte neko postavio. Eto, oni kažu da je Srpska napredna stranka donela ta vešala. Pa tu te dezinformacije hoću da kažem. Znači, poslanik Srđan Nogo još to opravdava. Znači, na svom Twitter nalogu kaže u redu, kaže, evo, ja sam to donela. Kako možete tako da kažete bez ikakve odgovornosti, ja sam. Pa onda, kad vidi da to prosto nema nikakvog smisla što je rekao, onda pokazuje protest iz Londona kada su građani Velike Britanije koji su protiv Brexita doneli vešala zbog, misleći da su ona namenjena za Terezu May. To je sada postalo za njih potpuno normalno. Ja ne mogu da verujem da nešto tako može da bude normalno. Ne možemo prvo ni da poredimo ni London, ni Beograd. Znači, nisu nacisti vešali
u sred Londona 1941. godine naše građane, nego su to radili ovde kod nas. Znači, prosto donesite bilo šta, evo šetaju, znači već nekoliko meseci nema, policija je toliko, svaka čast profesionalnosti policije koja prati te uopšte proteste i prosto veoma je važno što tu nema nikakvog incidenta, bar ga nema do sada. Mnogo je za to zadužena naša policija. Ja ću se setiti tih protesta koje je pre neko veče pomenuo predsednik Vučić u junu 2008. godine, kada je Ranko Panić ubijen. Ja sam bila na tim protestima, bila sam svedok toga. U njihovo vreme su ubijeni novinari, a iza to nisu nikada... Tačno, ali dovoljno je i novinari, znači da se ubijani, ali nije bilo epiloga. Sada prosto se time mi bavimo, jer osjećamo potrebu da se ta nerazjašnjena ubistva reše. Bilo je i podmetanja sa vašim kolegom novinarom ovde od pre nekoliko meseci, kada je on bio nestao, pa je pronađen, pa se javio. Ovo što se desilo novinaru Jovanoviću je stvarno potpuno loše za Srbiju, za njen imidž, da mu bude zapaljena kuća, ali se mi sa tim problemom suočavamo i hapsimo i nalogodavce i one koji su to naručili. I to su očigledno ljudi, istraga je pokazala iz naših redova. Znači, nemamo taj problem da se suočimo sa tim i partijska knjižica nije, znači, za nikog nikakav spasitelj. Naprotiv, znači, treba postaviti stvari tako da ako ste nešto loše uradili, treba da odgovarate zbog toga. Pa sećate se, do pre nekoliko godina je prosto bila nemoguća i neprihvatljiva u našem društvu rekonstrukcija vlade. To je bilo prosto tabu tema. To nije bila praksa u političkom životu u Srbiji. To je sada potpuno normalno da vi budete smenjivi, da dođe neko drugi. I dobro je što je tako. Međutim, sve ovo što se događa nije dobro, jer urušava imidž Srbije, podriva Srbiju iznutra, znači što je veliki problem u trenutku kada se mi na ovaj način borimo za Kosovo. I uopšte se stvara negativna slika u svetu. A prosto su, pročitala sam pre nego što sam došla u vašu emisiju odgovor Draganu Đilasu Olivere Zekić, članice REM-a. Mislim da to pismo koje je ona javno uputila njemu i koje je objavljeno opet samo u nekim medijima, mnogo govori o njemu, mnogo govori o stanju opozicije, o stanju u medijima. Evo, govorili smo o napadima na ljude iz Srpske napredne stranke i vašem kolegi Srbislavu Filipoviću je nedavno isto razbijen auto i sada vidim, piše po nekim dnevnim listovima kako je opozicija izjavila da to nije, ne znam, njegov auto uopšte. Znate kako, prvo da su ledenice kolegi Srbislavu Filipoviću, zamislite sneg. Ja sam laik za automobil, ali golim okom. Znači, kad vidite, jasno vam je da je to motkom, da je to nekim čvrstim predmetom polupan automobil. Sad se ispostavilo da to nije njegov auto jer nije prijavljen Agenciji za borbu protiv korupcije. Da bi građani koji gledaju ovu emisiju prosto imali uvid kako to izgleda, svi narodni poslanici javne ličnosti su dužne da do 31. januara svake godine Agenciju za borbu protiv korupcije obaveste da li ima promena u njihovoj imovini. Kolega Srbislav Filipović je kupio 20 dana pre to nego što mu se to desilo automobil na ime svoje supruge i on je taj automobil kupio uz neko devizno učešće i na rate. Znači, on nije stvarni vlasnik tog automobila i on ne može da se registruje dok ne isplati sve te rate i sav taj novac. Ali ta konstrukcija, znači, zbog njega, njegove porodice, njegovih maloletnih ćerkica, njegove majke, jer znam celu porodicu, je stvarno toliko mizerna. Umesto da ljudi kažu, pa da osudimo svi to, da se to više nikom ne desi, da to ne bude praksa u našem životu,
Naprotiv, što kaže sam kolega Filipović, jer sam se sa njim pre neki dan čula, kaže, pa ovo kako sad ide, ispoće sam ja samom sebi izlupao auto. To je treći čin. To je neverovatno nešto. Kao sa vešalama. Znači, sa vešalama, to je prvo strašno što se pojavilo. Drugo, prvo su rekli da su to neki provokatori iz SNS-a postavili. Pa su onda naši dečaka iz Niša koji je to, razumete, mladić se oglašava i kaže ja sam umeo na pripremama. I da nisu, koliko su štetu naneli tom mladiću i njegovoj porodici, ali i da nisu pronašli lik osobe koje su fiksirali da je to unela, tvrditi da je neko iz SNS-a doneo vešala na protestu je prosto nemoguće. Jer i onaj koji ima bilo kakvog i minimalnog političkog iskustva zna da je u toj vrsti organizacije gde postoji reda prosto nemoguće tako nešto uraditi i doneti. Pa su onda počeli da govore da su to neka, ne znam, te metalna, te ovakva. Pa čekajte, ako to niste vi poslije, kako znate da su to od konopca, od koje je to konstrukcije i od kojeg je to materijal. Mislim, to je sve toliko, ja verujem, po mom mišljenju, većinska Srbija sve ovo vidi. Ja mislim da ja uopšte nema potrebe da to dalje objašnjam. Ili pretnje sinu Aleksandra Vučića. Pa zamislite sutra... Ali sa tim ne prestaju, recimo, to rade konstantne su 7 godina. Apsolutno, znači, do te mere drznuti da vi pretite maloletnom detetu, ćerki ili punoletnom sinu, uopšte da drznete se na porodicu, to je do te mere bizarno i mizarno da ja zaista nemam komentar da se to događa i da vi sada, ovo poslednje mi je posebno bilo jezivo, da vi znači stanete slikani, naoružani do zuba i da to mi nekako podseća na ove zemlje gde je ISIS, gde je, mislim, prosto ne mogu ni da poredim Srbiju. Šta ljudi, koliko imidž Srbije urušavaju sa tim? Ali meni je svakako bilo sjajno kao neko ko vas dugo poznaje kako ste vi dostojanstveno izdržali napade na vas. Zapravo oni su vas napali zbog vašeg obraćanja u parlamentarnom Savetu Evrope. Da, bila sam napadnuta iz dva razloga. Prvo, zbog sadržine onog što sam rekla o slobodi medija u Srbiji i zbog naglaska koji po njihovom mišljenju nije najbolji za obraćanje. Rekli da vi ne znate perfektno, da prosto i niste profesor engleskog, niste pedagog. Nisam, upravo tako. Ali sam čin... Suštinom se nisu bavili. Nisu se bavili suštinom, to im je onako bilo glavno pitanje. Ja sam navikla na te udarce u političkom životu Srbije i prosto sam samo rekla sebi, pa ovi gori od tebe sad hoće da se na neki način igraju sa tvojim egom, sa tvojim sujetom i meni to nije problem. Ja sam to izdržala, ali ta hajka, način na koji je to sve rađeno, koleginica Branka Stamenković koja je došla sa tom namerom da špijunira delegaciju Srbije, koja je tamo imala u ovom zasedanju toliko obaveza, toliko posla. Znači, malo se zna da smo mi sprečili u Savetu Evrope, znači, predlog Kadrija Veseljija, predsednika takozvane Skupštine Kosova, da kao člana, pridruženog člana kosovske delegacije ne postavi člana srpske liste, nego da prosto to izbegne i podmetne na jedan drugi. Znači, mi smo se time bavili za svo vreme, bio nam je cilj da objasnimo svim strukturama u Savetu Evrope da je to manipulacija i uspeli smo u tome. Toliko drugih podmetanja. To nisu komentarisali, to uopšte nije bitno. To je bilo vrlo značajno. Koleginica koja je došla, koja nema ni svoju poslaničku grupu, Branka Stamenković, a želi da bude članica Saveta Evrope. Ali šta ćete, to govori o nekom stanju opozicije koje mi imamo. Vi čak niste ni komentarisali, moram i to da primetim na društvenim mrežama. Vama je nešto u tom periodu bio rođen, da sećate da ste malo stavili jednu fotografiju, da ste zahvalili svima na čestitkama, a svi su očekivali da ćete vi sada nešto da krenete da pišete protiv, tako da je to bilo stvarno sjajno. Se potrudila da onako stoički, mi ste rekli dostojanstveno, a eto ja... Kolega Đukanović vas je podržao. Kolega Đukanović mi je i odmah podržao i ni ne sumnjam, od njega to prosto i očekujem. I očekivala sam, to i desilo se.
Sad, ono što je ironija isto u svom tom vašem obraćanju i u njihovoj interpretaciji jeste to da su oni vama zamerili, evo ja ću citiram što ste rekli, da slobodu medija u Srbiji ugrožavaju opozicioni političari, ali zar ne ugrožavaju stvarno? Dakle, jedan komentar na to i pitanje, a što su oni radili kad su bili da vam nešto kažem, prvo to nije doslovca tako, oni su ceo taj moj citat nekako iskonstruisali kako njima odgovara. Ja sam se u tom obraćanju u Savetu Evrope kada je u pitanju stanje medija u Srbiji rukovodila samo činjenicama. I cela delegacija koja je bila je podržala moje obraćanje jer sam navela da smo posle jednog sramnog zakona o medijima doneli jedan dobar zakon koji su podržale sve relevantne evropske strukture, da smo mi sada u primjeni tog zakona i da imamo i određene probleme, ali da je najvažnije da se država povlači iz vlasničke strukture tih zakona. Pre toga sam citirala i predsjednika Vučića koji je na temu slobode medija u Davosu govorio. Pomenula sam, ali to im nije bilo bitno, i novinara Jovanovića. Znači, ja kao predstavnica vladajuće koalicije ne bi trebala to da spomenem. Tako se izvuči iz konteksta, a u stvari sam, to je vrlo opasno. To je vrlo opasno, a u stvari sam i zarad istine i ceo integralni tekst je i na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije, da u Srbiji postoje opozicioni političari koji, ako im ne odgovara kako novinar to kaže, da oni određene mere preduzimaju. I to je otprilike tako bilo formulisano. Znači, ne svi opozicioni političari, nego da prosto je to praksa i to ne može niko da demantuje. To njima nije odgovaralo, po njima nema nikakve slobode medija u Srbiji, ovdje ništa ne valja, ja tako ne mogu da... Oni nazivaju televizije sa nacionalnom frekvencijom, informativnom službom predsjednika Aleksandra Vučića. Pa, znate kako, to je nešto što, pravo da vam kažem, znate, kad nemate program, kad nemate nikakvu ideju, kad nemate nikakav cilj, oni samo imaju cilj da se sakriju iza ovih protestanata, iza glumaca, iza Sergija Trifunovića, koji je posle Saše Jankovića preuzeo pokret, ali ja čujem da je tu 70% ljudi već otišlo, znači mi smo prosto, kako bih rekla, i s jedne strane postoje građani koji su nezadovoljni i koji su na protestima, s druge strane imam utisak kao da ovi opozicioni političari mole Boga da sve ovo nekako stane jer prosto ne znaju šta bi sa tim i šta bi... Znači oni prosto sve kritikuju. Kritikuju stanje ekonomije koje ne može da se poredi sa njihovim... sa periodom kada su oni to. Pa postoje cifre, evo ja sam ih i ovde... Egzaktni podaci vi ste doneli, da. Donela sam ih i svi su mi u glavi. Znači, prosto stopa rasta od 4,5% je nešto što je za Srbiju ogroman uspeh. Jer u njihovo vreme bilo -3,5%. Pa da li, ja mislim, pa to građani znaju, treba od -3,5% doći do nule. Pa se popeti do 4,5% i pri tome proći i godinu kada su bile poplave. Ne pričamo o procentima kada je reč o zapošljavanju. Pa nezaposlenost je sada 11,9%, a znači bila je 27,9% 2012. godine. Pa u ovom trenutku imamo 43.000 ljudi koji su zaposleni u privatnom sektoru, u malim i srednjim preduzećima. To uopšte nije malo. Inflacija u njihovo vreme, znači od 2008. do 2012. godine, bila 19,7%. Sada imamo inflaciju u 2013. godini, mi imamo prvi put inflaciju koja je najmanja u poslednjih 40 godina. To su sve pokazatelji koji su veoma važni. Direktna strana investicije u 2017. godini su, u 2018. godini su bile 5,7% više nego u 2017. godini. Znači, iznose preko 2 milijarde eura, pa treba se izboriti u okruženju, ne mislim samo na zemlje koje su bivše Jugoslavije, nego na i Rumuniju, Bugarsku, na zemlje koje su članice Evropske unije za tako nešto. I onda govore kako su ovde plate niske. Pa evo, 2009. godine minimalna plata u Srbiji je bila 150 eura. 2013. godine je ona povećana na 162 evra. Da, ima tu tendenciju rasta kroz godine. A sada je minimalac 230 eura.
eura, što znači da je od 2012. do današnjeg dana taj minimalac povećan za 40%. U periodu od 2009. do 2012. godine je povećan 2%. Sa sve preživljenim onim ekonomskim merama na kraju je došlo do toga da su sada povećane. Apsolutno. Vi sada vidite koliko se otvara fabrika. U svakom u Nišu otvoreno 5 fabrika. Pa čekajte, što neko drugi nije otvorio te fabrike? Pa kaže, dovodite strance, pa naši ljudi rade za mali novac. Pa dobro, što vi nekog niste doveli? Što vi nekog domaćeg ili stranog investitora niste? Evo, primjer, Stare Pazove koliko ima ove investicije, zašto oni nisu u njihovo vreme to uradili? Pa ne, ovde je tek od 2012. Naravno. Pa očemo nešto da se dešava. Ali znate kako, imate jedan drugi problem. Taj investitor kad otvori fabriku, on ne može odmah da da veliku platu radnicima koji zadnjih 15 godina nisu videli mašinu. Znate, prosto je to sve proces. Tako da, ja sam ubeđena da to sve građani Srbije vide i ova kampanja koju je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić i koja počinje budućnost Srbije. Po meni je to nešto što je apsolutno dobro, ispravno. Veoma je važno u direktnom kontaktu sa građanima govoriti i o pozitivnim stvarima, pitati ih za mišljenje, za neko njihovo viđenje kako treba u budućnosti rešavati stvari, i to je nešto što nije u suprotnosti niti sa Ustavom, niti sa bilo kojim zakonom. To su radili i prethodni premijeri, predsednici, od pokojnog premijera Đinđića do Borisa Tadića. I zašto je to sada loše? To je jednostavno u opisu posla predsednika Srbije koji je pozvao i ministre i vladu. Naravno, on čak ne dira ove ljude nešto protestuju. Ove onih uopšte ne ograničava. Ne, nego naprotiv poštuje. On radi svoju priču kao i uvek, da. Upravo tako. Oni su na ulicama ovde imali. Šta on treba znači da sedi u kabinetu i da ništa ne radi, a da oni rade sve što? Pa čekajte. Po čemu se tu radi? Pa nije ovde niko, kako bi ljudi naši rekli, siso veseli već. Znate, to su... To je nedopustivo. Ali kada poseban mi je kuriozitet predstavnika opozicije koji su bili na vlasti, znači poput Đilasa, Jeremića, koji su bili ministri i gradonačelnici, koji sada kažu sledeće. E, mi ćemo sada, kaže, da pobedimo, ne znam sa prvo kako, a druga stvar je, mi ćemo da oformimo vladu eksperata. Čekajte, mislim, kakva vlada eksperata od godinu dana? Pa mislim, o čemu se tu radi? Zašto bežite od odgovornosti? I ključno je pitanje, zašto vi sve to niste preduzeli kada ste bili ministar, odnosno kada ste bili gradonačelnik? Zanimljiva je sledeća situacija. Oni su, znači, posle debakla u decembru prošle godine u ove 4 opštine ispostavili te izborne zahteve, koji su apsolutno nemogući, jer su videli da oni jednostavno ne mogu sa snagom SNS-a da se bore ni na lokalu, niti na republičkom nivou. I onda su ispostavili nemoguće izborne uslove u kojima traže da se komercijalne televizije ne uopšte u izbornoj i predizbornoj kampanji reklamiraju nikakav sadržaj, ne zovu političare. Pa čekajte, vi to tražite od nas da mi kršimo zakon? Ko može bilo kojoj komercijalnoj televiziji da na bilo koji način zabrani da prosto emituje ono što ona želi? Ili imamo sledeći kuriozitet. Demokratska stranka je pre neko veče proslavila 29 godina svog postojanja. Tu nisu bili izvorni osnivači Demokratske stranke, poput Mićunovića, poput Gordane Čomić, Nataše, možda su i bili, ali ja ih nisam videla. Ali je bitno da je bio Boris Tadić, koji je kao bivši predsednik 2014. godine, 3 nedelje pred izbore, tu stranku pocepao. I sad vi nemate nikakvu odgovornost, političku odgovornost za tako nešto. I vi držite slovo o političkoj demokratiji, o slobodi medija. Tako je, i to na televiziji, sa nacionalnom frekvencijom. Gde i ako kažu da tu ne gostuju, oni gostuju. Mi smo videli gospodina Tadića nedavno na RTS-u. Bilo strašno, mislim. Videli smo svi kako je. Upravo tako, upravo tako. On čini se psiholog, je li tako? On je psiholog, jeste. Ali baš ako nima problem sa kontrolom, može se videti. Ono što sam htjela da vas pitam, kampanja protiv seksualnog uznemiravanja i nasilja nad ženama u parlamentima Evrope jeste bila tema u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope i pre emisije smo govorili da ćemo to pomenuti. Evo da mi kažete šta se tu dešava, imali pomaka kad je reč o pravima prosto žena.
Pa znate kako, kod nas mogu da kažem da kada su u pitanju prava žena, da taj proces još uvek nije završen. Da ta borba i dalje predstoji, ali da je stanje bolje nego što je bilo. To se vidi po tome gde su u sadašnjoj vlasti žene i na kojim su mestima. Dakle, od premijerke, od guvernerke, 5 ministarki, znači prosto je to činjenica. Ali ključno je po meni promjena u političkim strankama. Tu mora doći do suštinskih promjena ukoliko u političkom životu Srbije želimo da dođemo do većeg napretka, ali u odnosu na region mislim da smo u jednoj dobroj poziciji, jer smo mi prva zemlja koja je uvela indeks da merenja rodne ravnopravnosti u svojoj zemlji po nekoliko osnovnih parametara. Mi A i kaznena politika je sada drugačija za kaznena nasilnike. Kaznena politika jeste je... Konačno čekali konačno smo je, taj zakon. Da. Pazite, mi jako... Vrlo je bilo teško doneti taj zakon. Prosto smo mi tradicionalno društvo i dalje puno stereotipa da nasilnik čije je, recimo, dom ili vlasništvo izađe iz kuće, a ne žrtva. Sve se to menja na bolje i ova kaznena politika će još biti oštrija. Ministarstvo unutrašnjih poslova najavljuje oštrije mere za povratnike. Da, to je veoma važno, jer na taj način država šalje poruku da ćeš ti, znači, kao nasilnik oslužiti odrobijati u zatvoru, ali kad ali dođeš, da ćeš biti kontrolisan mnogo, mnogo više i jače, što je veoma važno. To je jedan problem ne samo u Srbiji i nasilje, uopšte rodna ravnopravnost uopšte, sa tim problemom se suočavaju i mnoge evropske zemlje. Zato je ta kampanja i pokrenuta u zemljama u Savetu Evrope, zato što je i u evropskim zemljama svaka treća žena žrtva nekog oblika nasilja. Dakle, to su zemlje koje su mnogo razvijenije od nas u ekonomskom, privrednom smislu i se suočavaju sa tim problemom i vrlo teško izlaze na kraj sa nasilnicima i uopšte sa tim fenomenom koji po meni opet negde zbog ovih društvenih mreža što se pokazalo dodatno i buja. A evo, bojkot parlamenta najavljuju stalno da predstavnici da, opozicije. Da, to je sad lančana reakcija, znači od bojkota izbora to, do bojkota izbora. Bojkot izbora, nisu dobri izborni uslovi, sad i bojkot parlamenta. Bojkot kao koncept, to je znači uzimanje vlasti na ulici. Ja verujem da se to neće, ubeđena sam da se to neće dogoditi. Ja verujem da smo mi nešto naučili od 5. oktobra i posle 5. oktobra. Ako Srbija ponovo bude ne na izborima, nego se uzimala vlast na ulici, mislim, od ovih ekonomskih parametara koje sam rekla, od naše političke stabilnosti, nema ništa. Očigledno je nekima iz polja, nekim spoljnom faktoru, cilj da Srbija bude razjedinjena, da opet bude na neki način na kolenima, kao što je bila 2008. kada je priznata nezavisnost Kosova. Nama treba sada unutrašnja snaga, jedinstvo i stabilnost oko, kad kažem stabilnost i jedinstvo mislim oko nekoliko ključnih političkih ciljeva. Mislim, ne možete vi očekivati jedinstvo, to je već oko svega, ali zato postoje vlast i opozicije, ali imaju različita viđenja napretka Srbije, ali oko Kosova, oko Evropske unije. To su pitanja oko kojih smo mi uglavnom imali dobar procenat, u jednom trenutku čak kada je u pitanju Evropska unija i konsenzus. Nije dobro što dolazi do bojkota parlamenta. To su kolege koje ne dolaze u parlament, ali su zadržali sve plate, svoju platu, putne troškove i nije dobro zato što su na tom odlukom oni odlučili da se stave rame uz rame sa građanima koji protestuju. To je jedan deo biračkog tela. Oni su zanemarili onaj drugi deo biračkog tela koji je mnogo veći, koji je njima dao podršku. Oni su se njemu obraćali preko parlamenta, preko RTS-a koji je direktno to prenosio. Sada su taj nivo komunikacije očigledno zaustavili i očigledno se orijentišu samo na ulice i na društvene mreže. I to je samo jedna agresija, jedno nasilje bez ikakvog političkog plana programa, i bez ikakvog političkog cilja.
a o programu već i da ne govorim. I sad moram za kraj da vas pitam, ne znam da li ste čitali ove danas vesti, opozicija javnosti predstavila nekakav sporazum sa narodom. Pogledala sam to. To je ovako vrlo interesantno, a on podrazumeva promjenu izbornih uslova, slobodne medije i tako dalje, ono što oni stalno mantraju. Pa da, kad nemate jasan program ekonomskog oporavka i budućnosti Srbije, vi jednostavno onda vrtite to u krug i, mislim, neka vrsta sporazuma sa narodom, ne možete sada vi da poistovećujete, da ceo narod prisvajate za sebe. To je vrlo nekorektno. Da, prvo ste narod od sebe gurnuli. Upravo sad tako, sad ga... Sad ga upravo da, tako, sad... Da, da, da. Ali mi, građani, većinska, ubeđena sam da će većinska Srbija odbaciti sve te njihove, nazovi, uslove, zahteve koje prosto oni daju, jer nema nikakvog političkog cilja, nema nikakvog političkog programa i njihov najveći problem je što ih svaki građanin vrlo dobro zna. Što zna i njihov politički rad i šta su oni radili i sada se oni nude kao neka vrsta alternative ljudima koji su, pre svega Aleksandru Vučiću, ali i svim ljudima iz Srpske napredne stranke, neko više, neko manje, koji su zemlju podigli na noge, gde mi jednostavno imamo jedan ugled u svetu, imamo jedan potpuno bolji imidž, imamo bolje ekonomske parametre i sad sve to treba da se uruši da bi neko došao na vlast, pri tome nema svoj program, a videli smo šta su radili. Ja mislim da je to nemoguća misija. Mi sad s tim onda da zaključimo. Dubravka, hvala vam što ste bili moj gost i što nikad nemate problem da odgovorite na bilo koje pitanje. Naravno, hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.